Mala. Mala. Sile, vidi što se mrda. Smeja, vidi. Bebo. Ajde taši tanana. Taši taka. Taši tanana. I svilena marama. Umara mi šećera. Da mi beba večera. Mala. Vidi, kruži oko kola. Da, vidi, hoće da popravlja nešto. Mala. Ona da popravlja. Daj mi moja čerka Sumeja. Ovo je... Ajde, reci, kako se ti zoveš? Sumeja. Kako se prezivaš? Mujović. Dobro. Gde si ti rođena? U Banku. Gde? U Srbiju. U Srbiju? Da. Nisi, sin rođena ti u Srbiju. Gde ti sad živiš? Ne znam. U Americi. U Melići. Da. A gde ti je rođen babko? U Srbiju. Kako ide ona pesma? Ona daleko je Sandžak. Da ga ponosi. Hoću to da gledam. Daj mi Kako da ide? gledam. Hoću. Kako ide pesma? Daleko je Sandžak moj, da ga ponosi. Daleko je Sandžak moj, jel? Vidi ove male, vidi što gleda. Ajde, mala. Mala, šta radiš tu? A? Mala, ajde tapši. Taši tanana. I svilena marama. Umara mi šećera. Da mi beba večera. Taši tanana. I svilena marama. Umara mi šećera. Da mi beba večera. Šta je to? Šta je to, mala? Šta je to? Mala? O, vidi što... Vidi ono što podiže tako sve. Ja pade. Ti pade? Mala? Hoćeš taši?